Ukoliko redovno gledate Gruvanje, znate gotovo sve o bendu Line Out. Ipak, njihov nedavni koncert u klubu Crna kuća bio je dobar povod da se ponovo vidimo sa ovim bendom, koji je za svoj prošlogodišnji album Masterpiece dobio zaista brojna priznanja. Između ostalog, bio je veoma visoko plasiran i na godišnjoj listi albuma i pesama web magazina Popbox. Dakle, u sledećih nekoliko minuta u Gruvanju priča Jovana o tome šta bend Line Out trenutno radi. Nove pesme, koliko ih ima i da li se možda tu nešto menja u zvuku? Sada ima u odnosu na poslednju svirku dve nove pesme, ja mislim. I pa ovo jedna je izuzetno posebno i drugačija od svega što smo do sad radili, zato što je više u nekom stereo MC's fazonu ili neki chill soul jazz fazon. A druga pesma je posebna, čućete, drugačija svakako, obe su drugačije i specifične. Da li planirate da ih snimate uskoro? Planiramo. Možda kao neko ono maxi single izdanje ili tako nešto? Planiram uskoro da izdamo jedan single zajedno sa spotom, a u planu nam je i za nekoliko meseci da počnemo novi album, pošto imamo skoro spremni ceo materijal. Uvodimo novine i što se tiče instrumenta i zvukova. To su neki elektronski gadgeti dodaci, tako da ima i novih pesama, ali ovo je baš onako bombastična novina. Dobro, ta elektronika nije strana vašem zvuku, to manje više stalno kao sastavni deo. Šta je to onda što je dodatak u odnosu na uobičajeno postavljeno? Dodatak je konkretno Chaos Pad efektor koji ja koristim sada. Nisam više samo vokal, tekstopisac i plesač, već se sada koristim i Chaos Pad. I kako se snalaziš? Pa dobro se snalazim za jednog relativno početnika. Ne koristim ga naravno sve vremena, samo u nekim pesmama za neke posebne efekte, ali vidjet ćete. Što se tiče kilometraža, Line Out je prešao. Išao je nekim inostranim stazama, tako da znamo da su neki CD-ovi dospeli u Kaliforniju, neki su dospeli u Veliku Britaniju, neki su dospeli u Sloveniju, tako da širimo se, tako reći, internacionalno. Jeste da je to po koji primjerak, ali opet čuo se naš zvuk tamo. A u Srbiji je, moram priznati, saznala sam pre neki dan da je u Platou prodato sve što je od naših CD-ova tamo bilo, tako da su, to je tek posebno iznenađenje za nas, mislim da ide dobro. Da li planirate da možda još neki video uradite sa Masterpiece-om? Praktično, Sudden Song je jedini, je li tako, do sad kao spot? Pa, imamo u planu da uradimo ovaj spot za neke već objavljene pesme, ali nekako nam je trenutno bitnije da uradimo single pesme koja nije snimljena i zajedno sa spotom da je objavimo, zato što, mislim, nažalost, to je jedini način da se opet nekako privuče pažnje, da mediji više obrate pažnje na to što mi radimo. Ali imamo u planu, naravno, nije još gotova stvar sa Masterpiece-om, tek je počeo. Svirke još neke osim ove u Novom Sadu? Ne, svirke trebalo bi na proleće da budu u Beogradu konačno, verovatno Kulturni centar grad, i imamo u planu neke festivale, ali o tome još ne bih ništa. To je za sada.